Ćao ljudi! Ćao! Dobrodošli u naš novi video. Smo sinkronizovani. Prije nego što počnemo s ovim videom, ja moram da vam kažem da ovaj video snimamo sa novom kamerom, tako da obavezno nam dole pišite kako vam izgleda video, kako nas čujete, jako nam to znači i jako nam je bitno, tako da... Kako ovo čujete? Ovo što čujete, tk, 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 Kenny šeta, dobro. Ok, današnji video... Grebali smo malo mapu Evrope, ovo je story time, pričat ćemo vam neke stvari koje su se dešavale na određenim putovanjima. Znači, kako grebemo zemlju, tako ćemo ispričati šta je bilo karakteristično za to putovanje, kako je meni ostalo u sećanju, a kako Maji. Da, dakle, ovo će biti jedna vrsta story time-a, dakle, video koji ste nam generalno najviše tražili i koji nam konstantno tražite da pričamo naše dogodovštine sa putovanja, ali u isto vrijeme ćemo i dati nekih pet top jesen-zima destinacija koje možete da posjetite ove jeseni. I to ne naravno na svetu, nego u Evropi. Dakle, point ovog videa je Evropa, a ne svet. Mi smo ovdje ogrebali bukvalno samo jedan deo onog što smo mi obišli. Ali, dobro, mislim, poenta priče je da ćemo jednom dana ovo ogrebati i okačiti, ali nikako da to dođe na red. Mi smo išli na jedan jako dugačak road trip kroz Evropu, dakle išli smo u Slovačka, Češka, Poljska. Prošli smo kroz Mađarsku, ali nismo stajali tamo. Dakle, išli smo samo Slovačka, Češka, Poljska i to je bio, mislim, jedan od najboljih road tripa ikad. Znači, jako dugo je trajao i mi smo ga konstantno produžavali još jedan dan, još jedan dan. Još samo ovo. I bilo je fantastično. Mislim da definitivno nam se najviše dopao Krakov i Prag od svega što smo obišli. Ne, Prag, ma i Krakov. Da, ali i Karlovi Vari i generalno taj put je bio poprilično izazovan zato što smo ga planirali u hodu jer mi smo htjeli da ostanemo tipa možda 5-6 dana. Na kraju smo bili možda dvije ponedelje smo bili na putešestiju kroz bukvalno pola Evropi smo prošli i onda je Poljska došla, Krakov je došao nekako spontano i tu smo kao oćemo, nećemo i na kraju kao ajde. I otišli smo i bilo nam je predobro. Ja ne znam, mislim da nikad nismo imali bolji road trip od tog road tripa i ništa nam se loše nije uspud desilo. Sve je bilo super do posljednji dan. Posljednji dan je bio kataklizma. Fantastičan, jer isplanirali smo stvari da posljednjeg dana u Krakovu obiđemo onaj rudnik soli i da nam to bude kao ajde highlight. Znali smo da imamo dosta da putujemo, ali pošto smo išli za Kikindu, onda smo kao ajde kraći je put i onda ćemo ajde mi otići u Krakov. I obiđemo mi rudnik soli, zadržimo se 7000 sati više nego što smo planirali. I onda, šta se desi? To da mi odlazimo na pumpu da sipamo gorivo, ali prije toga smo rešili naravno da kupimo nešto da jedemo, pošto smo imali doručak u hotelu koji je bio ujutru u 6, da bismo mi ranije krenuli, već je bilo 2 sata kad smo mi krenuli s Krakom. I sad Sale odlazi na bankomat i diže pare. I sad kao okej, on diže pare i sad mi kao dobro imamo pare. Ja sam u principu htjela da dignem recimo 20 evra. Da. Recimo 20 evra. I ja sam pogrešio zemlju u kojoj se nalazim. Ja smo prošli toliko zemalja da ja više nisam znao gdje se nalazim. I kad sam ja pogledao koliko je valuta, nije bitno koja, ali trenutno kolika je, dobio sam neku 10 valutu i podigao sam toliko para, ne znajući koliko je to stvarno. Bila je to ozbiljna količina novca koju sam ja imao na računu i nisam planirao uopšte da podižem igde. E sad, kako mi saznajemo za to? Otišli smo na pumpu da sipamo gore. Ali prva stvar je bila, ulazimo u pekaru i sad dajemo tu veliku novčaricu. Sad kao žena zgleda kao fazon. Za dvije kifle, kao znaš kao... Mislim, nešto uzeli smo kao neki sitne, ne znam, neko pecivo, kao ajde čisto da imamo nešto. I žena zgleda kao fazon, mi kao pa dobro što se odvoljda ne zgleda, što smo stranci, a to je inače mali, jako mali grad. I odlazimo na pumpu da sipamo gorivo i sipamo mi gorivo i sad... A ja sam te da ostavim te pare da bih kupio onu kolu njihovu. Da. Nadao sam se da ću Kofolu u stvari uspjeti da nađem tamo i ja sam ostavio kao cash da imam, a kao gorivo ću platiti karticom. I odlazim, plaćam recimo 30 i nešto litara goriva i neće da mi prođe kartica.
A to mi je kartica koju koristim isključivo na putovanjima. Imam određeni limit tamo i nekako sam konforan s tim. I sad neće da prođe kartica. I ona meni uporno govori nedovoljno sredstava i uporno govori mama ženo kako nedovoljno sredstava. Ja se vraćam kod Maja, kao Majo, meni nešto blokirana kartica, ja nemam da platim gorivo. Kaže ona, keš, pa nema tu dovoljno, misli, tu je ostalo možda 10 evra. Možda i 5. Da, možda i 5, kao sipali smo ono preko 30 litara goriva. I ja ljuđem unutra da imam drugu karticu, okej, okay, ali za svaki slučaj nju kažem, ajde, nema veze, dosta mi te njihove kofole, neću li da kupujem, evo ti pare, rekao, jer imam ovdje dovoljno. Ona me gleda i kao, uzme nešto malo i ostatak mi kao vraća. I ja sam kao, šta je ovo? Ona dolazi u auto i kaže, šta mi ona vratila ove pare? Što, naplatila mi gorivo 5 evra, 2-3 evra ispada. 2-3 evra ispada. Kad sam ja video kako koja smo mi iz zemlji, znači koja je valuta u stvari u pitanju? Onda je krenula jurnjava, pošto je to bila nedelja, da nađemo bilo šta što, gde možemo da vratimo, znači po bilo kom kursu, znači što nije bilo bitno. Zato što, mislim, to nije bilo ono 5 evra, to je bilo mnogo više. Znači, ja sam već upozorio, da li da zovem nekog da nam uplati pare na tu karticu, ne znam više šta, ne znam šta je moglo da se desi tokom noći, rekao možda ne znam, možda se nešto desilo na bookingu jer smo plaćali konstantno karticom tom. Znači, ono je bilo kas. I onda smo se vrtili u krug. Ne znam ko je bio ovaj, u tom rudniku soli, on zna kako izgleda ta vjelička. To je jako malo mesto. A rudnik sure sam po sebi konfuzan. A rudnik je ogroman, vi uđete na jedno mesto, izađete na drugom, pa idete na parking, pa tražite, ne znam, ako hoćete da popijete nešto. Znači, mi smo se, smo se vrtili ovako u krug, nismo mogli da nađemo. I na kraju ove strane, ovaj pitamo neku ženu i onda nađemo nekom kao, ne znam ni šta je, to nije ni tržni centar, nego kao nešto što liči na tržni centar. Gde ima tu jednu, gde ima kao ta jedna menjačnica i mi ulazimo unutra i kao promenimo pad. Nisam ni gledao koji kurs, samo daj mi evre da ne ostane sa nikom. Ja sam išla da menjam pare zato što mora da ostanu u auto, zato što morali da parkiramo bilo gde, jer nema što je da staneš, mislim. Ono je bilo, a svih tih, koliko smo, ne znam ni ja koliko dana smo bili, a bili smo jako puno dana na putu, sve je bilo fantastično. Do povratka. Iako smo, znači, baš ono, nismo ništa planirali, nego smo rekli, poenta je da idemo u Prag. Nama je bila poenta celog putovanja Prag. I za Prag smo ostavili 3-4 dana. Bili smo tamo, to smo sve inače ranije organizovali i sve nam je bilo cool. A sve ostalo što smo radili, to sve tako nešto spontano. I bilo je sve super. I bilo je sve fantastično dok nismo. Dok nisam ja. Ne mogu ga kažem to reč, ali jesam. Ali da, posle to smo išli ovaj kući, tako da vratili smo pare i nije baš bilo nešto pretrano bitno. Ajde, gledamo dalje. Mislim, da. Dosta o tome, grepemo dalje. Nemačka, ja mislim za svako doba godine. Ja Nemačku nisam ljubitelj, uopšte nisam ljubitelj Nemačke. Ali čim se spomene da idem u Nemačku, pa znaš loš. Generalno volim da idem tamo, zašto? Zato što ima toliko toga da se vidi, toliko toga da se obiđe, nikad vam nije dosadno. Znači možete milion puta da idete u Nemačku i da nađete milion mesta. Da. Isto, ja volim njihove kobasice, volim da popijem njihovo pivo. Ovo sada što grebemo Nemačku, neka bude za sve ono što smo išli u Nemačku. Ajde, ne mora bude za jednu stvar. Išli smo prvo u Düsseldorf. Znate da meni tetka i sestra, brat žive tamo. Tako da to jednom kad smo išli, znači Düsseldorf i okolina. Odatle smo posle išli dalje za Estoniju. A ovo sada, skorije, da kažem, to su bili dvorci Bavarske, kada smo obilazili dvorce. U Minhenu smo bili, to je bilo za Novu godinu, u Minhenu nam je bila baza, odatle smo obilazili sve okolo i jedno sjajno putovanje, iako autobusom, prilično naporno, ali nama je bilo... Mi smo uzeli, i uvijek imamo sreće tako da nam ostanu po dva mesta, znači dva mesta meni u autobusu i nas promene dva mesta Maje. Nekako nam se tako uvijek namisti, sjajno. Mi to zauzmemo, jer kad imamo da je prazan autobus i to je to. Pa da. Tako da bilo nam je super, mi smo spavali usput, obilazili te dvorce i nikad se ljudi, mi nismo više našetali ni tad. Ali imali smo peh i tamo. Koji? Moj. Tamo smo imali peh bukvalno prvi dan, mislim, kad smo došli. Da. Znači to je bilo taj dan. Pa bilo je pre prvog piva. Da, mi smo stigli u Minhen i sad kao sve cool, sve super i ja sam tako malo
Zaboravno. Izvijek sam zaboravno, ja sam više neodgovorna i ne razmišljam pretjerano unaprijed. Pa mislim da je neodgovorno preoštra reč, ali da. Da. I šta se dešava? Dešava se to da je desilo se one ženske stvari koje su generalno i trebale da se dese, ali ja sam potom zaboravila da to treba da se desi, da ponesem bilo šta što mi je potrebno za te dane, jel te? I kao šlag na tortu, to je bila nedelja, kada smo mi stigli tamo, a znate svi šta je u Nemačkoj nedelja, nedelja je dan kada ne radi ništa. Znači, eventualno pivnica. Znate li šta znači ništa? Ne radi ništa. Bukvalno ništa. Prodavnice, marketi, mega marketi. Da. Ništa nije radilo, vreme praznika. A sveće što je, sutradan bio doček nove godine, pa takođe ništa nije radilo. Jesam, mislim da ću poludeti. Če situacija je bila sledeća. Mi smo ušli u jednu pivnicu i sad, ako ste bili u Nemačkoj, znate njihove pivnice, dugački stolovi, klupe i svi Minchen, tu sede zajedno, Minchen, centar, jel te? Tura je otišla da obilazi neke... Mislim da je najpoznatija pivnica to bila. Tura je otišla, pošto je bilo organizovano preko agencije, Tura je otišla da obilazi, mi nećemo da idemo sa njima. I kao Majo, ti ostani u pivnici, idem ja tu negde iza ćoška da ja tebi to nađem. Međutim, ništa ne radi. A kad kažem ništa, stvarno mislim ništa. Znači, rade kafići neki i ništa neki više. Neki restorani i to je to. Znači, ja ne znam. Ono je bilo, znači, sada je otišao, nije ga bilo jedno sat i po možda dva sata. On je, mislim, prošao cijel Minhen. Da, ja sam, posle kad sam išao u šetnju, ja sam sve znao. E, Maja, ovde sam bio, ovde sam bio i ovde sam bio. Ja sam ništa, sedila sam tamo i onda normalno pitala sam tu neke žene, ali jako je malo žena bilo tamo, generalno. Sve su bili muški. Mislim, ljudi došli da piju pivo i da jedu kobasice, baš ih zabole za mene, logično. Tako da, šta da vam kažem, bilo je vrlo interesantno i na kraju se pojavi jedna žena koja mi je dala potrepštine, ali naravno normalno nije mi dala za nedelju dana, dala mi je za tad, u tom trenutku. I onda smo mi, ljudi moji, šetali po Minhenu, uzduž i popreko smo prošli sve, ja mislim da smo videli bukvalno sve. I na kraju nađemo neku radnju koja je... Mala, sve prašnjavo i od svega po jedan komad. Znači, jedna čokolada, ja nisam mogu da verujem da tako nešto može da se nada, da tako nešto može da se vidi danas u Nemačkoj. Da, bukvalno inflacija. I uđe mi kod tog čoveka koji ne veruje prvo da mu neko ušao u radnju danas. I kupimo to jedno prašnjavo pakovanje. Da. I odemo. Nastavimo dalje naše putovanje. Koje je stvarno bilo sjajno. Bilo je super putovanje, stvarno. Tako da, šta da vam kažem, mislite malo napred. Nemojte koji je. Znači, to putovanje u Švedskoj je nama bilo jedno od najboljih putovanja. Bilo je jako dobro organizovano, bilo je organizovano od strane Ministarstva turizma, tako da stvarno je bilo jako dobro. Bili smo u jako interesantnom smeštaju, to ste videli, onaj teški hipsteraj. Dosta smo toga obišli, malo smo usporili, moram da kažem, već tad to putovanje zbog Maje, zbog trudnoće, tako da mogu da kažem da ne bi bilo onako turistički. Lagano je turistički i bilo nam je dobro, mislim, generalno mi smo videli sve što može da se vidi u Malmu. Dobar deo. Da. Nismo baš sve, neko nam je pisao da smo nešto propustili, ali... Propustili smo neke restorane i kafiće, ali vi kad odete negde, da. Mislim, mi generalno kad odemo negde, odemo da probamo tu neku autentičnu hranu, kao što su oni njihovi cinnamon bun, znači ono fika kao fika je običaj. Da, ispijenje kafe i jedinje toga. I to je neka poenta naših putovanja, ne sad da odemo negde i da sednemo samo u restoran i da sedimo tamo. I ono što nismo videli, to je, nismo ulazili u onu Twisting Tower, zato što smo se mi vozili biciklno normalno, mislim. Šta ćemo drugo da radimo? To ste videli. Bilo je stvarno jako lepo vreme i ono što nas je oduševilo je bila plaža, jer ako smo išta očekivali od Švedske, to definitivno nije bilo da plaža. Bilo kako plaža, bilo kom obliku. Znači, plaža, da vi odete na plažu i da se ljudi tamo kupaju. I, ne znam, meni je to bilo fascinantno. Stvarno nismo imali nikakvih pehova tamo. Ja, imao sam peh sa katancem.
Nisu htjeli da uzmu katanac nazad, što mene baš iznervirao. Mislim, kao, okej, ti platiš katanac, ali kao nosite tebi, pa šta ću s katanacem, u avion da ga nosim i neće da uzmu. Ja kažem, okej, uzmite ovaj katanac moj. Ne, vi ste to platili, katanac je vaš. Ma, ej, gdje smo im mogu mi ti katanac. za Romarici, mislim, on je veliki katanac, on nije ošte mali, nego veliki katanac, ostaje tebi kao ti si ga platio, ja nemam ga promisliti što sam ga platio, samo ga uzmi, ako Boga znaš da će nosim dva katanca u avion. Ne. Nekaj sam dao na kući, znači, bez svesta, nosim kući katanac. Da, a ne znam, ništa nismo tamo. Bilo je sve super. Bilo je sve super i eto, mislim, jedino što oni imaju malo lošije radno vrijeme, dakle, oni imaju to... people friendly radno vrijeme, gdje ti, na primjer, ne znam, neko radi od 10 do 4, neko radi od 10 do 3, tako da, generalno nismo voli ništa posebno da shoppingujemo, zato što mi preko dana obilazimo i onda kako krene da se spušta noć, mi tako kao, ajde, hoćemo nešto kupimo, ali nikad nismo ništa uspjevali zato što ti pouđemo negdje i oni kao, closing time, dobro, okej, ali... Šta znam, mislim, to mi je ono malo bilo, ali dobro. Dobro, ali brzo smo ušli fazom, nije bilo brzo, loš. Brzo, posljednji dan. Da. Pa, bili smo tamo 4 dana. Sljedeće, grepimo... Rumunija. Rumunija je jako čudna destinacija, generalno zemlja za putovanje. Jako je... Miks Evrope, ruralnog i svega što možete da očekujete od neke zemlje koja je bila u raznim stanjima tokom svoje istorije. I nama toliko blizu, evo bukvalno ovdje preko Dunava, da. Kod nas, a ipak tako daleko od jako nas. Daleko, kao članica Evropske unije očekuješ svašta nešto tamo, ne dobiješ ništa od toga. Putevi loše obeleženi, navigacija ne radi, sto nekih čuda, ali mi smo tamo išli u Brašov, išli smo autom s jednim prijateljima. Isto je bio road trip u pitanju, isto je bilo fenomenalno putovanje. Sve dok nismo ušli u Rumuniju i dok nismo shvatili da navigacija ne funkcioniše. I mi prelazimo granicu i sad oni tamo vidno raspoloženi Rumuni, lepo se nas dočekaju, vide, mislim, dva para, normalno šta će da nas pitaju, da li imamo drogu? Drogu? Da. Drogu. Da li prenosimo drogu, alkohol, ja sam bio toliko, ja sam bio ali... samo malo umoran i ustali smo dosta rano i krenuli, šta ja znam, i ja kažem ovim u autu, kažem, ljudi, oni traži neke dragulje. Kažem, što je bilo samo kakve dragulje. Jerko, nemam pojma, spominjeni, drogu, rekao, pita za dva, nemam, rekao, drogu, kakvu drogu, ali ja sam stvarno shvatio dragulje, kakve dragulje, idem u Rumuniju, čoveče, užas. Moram da pozdravim Anu, ona će ovo sigurno gledati. Ana je rekla, je to bilo kad smo išli su nam pregledali stvari? Pa ne, samo rekla, samo da nisam stavila gaće skroz gore, samo da nisu gaće skroz gore, da ne otvore moj kofer. I ono, njer kofer, otvore taj kofer. A ja u životu nikad koferi nisu otvorili nigde. Ona je poludela, ta, normalno da su baš njen kofer uzeli, baš njen kofer su ono prečačkali, jer su mi bile gaće gore, nisu rekao sve i u redu. Evo, pusti se. Da, ali, da, mislim... Bilo je sjajno putovanje, imali smo jako dobar smeštaj sa... Imali smo u sklopu našeg apartmana mali wellness studio, onako sauna, bila je ogromna dnevna soba, stvarno smo se jako lepo proveli. Jeste, bilo je super i mi prelazimo granicu. A ne, ja moram da stavim sliku Aninu ovdje. A, pa dobro. Znači ja moram da vam stavim da vidite kako izgledala njena maska, znači ljudi, ja sam plakao na ostalo. Imam je na face ovaj, sad mi zašto kao memory. Da, sam si sjetio. I prelazimo mi ljudi granicu i navigacija govori GPS signal je izgubljen. I nikada ga više nije našlo. GPS signal je izgubljen. Ljudi moji, znate li kako smo mi stigli do Brašova? Tako što sam ja uzela navigaciju i pisala mesto po mesto, jer vi možete da obeležite putanju, ali ne možete da pokrenete navigaciju, jer nema GPS signala. I ja sam bukvalno pisala mesto po mesto do kojeg smo mi trebali da stignemo, kako bismo mi stigli do Brašova. U Brašovu smo uhvatili navigaciju i onda smo lepo se snašli do tog studija. I,
Ono je bio horror film. Mi smo putovali, ja ne znam koliko dugo. Vi, znači, na navigaciji vidite kružni tok, ali ona tamo kaže, na primjer, skrenite desno. Vi skrenite desno, vi ulazite u trgovački centar. Znači, vi u... Ne znam, znači ono... Ili uporno ideš paralelno sa autoputem. Da, da. Uporno smišli paralelno sa autoputem, ne autoputem. Ili neki putevi, neki cirkus. Vidimo mi da je tu autoput, ali nijedne petlje, ništa, nema, ne može znači, ići. Znači, ja ne znam. Da, ne, znači, bukvalno, ja ne znam, jesam imala bukvalno spisak mjesta kroz koje mi moramo da prođemo kad stanete negde i pitate nekog, niko ne govori jezik, Ana tu malo nešto italijanski, pa kao, ajde, nešto smo uspeli da se sporazumemo s njima, ali ono je bilo, ja ne znam koliko smo mi putovali i sreća je, pa sam ja to pisala u neki notes koji mi je stojao u autu, mi krećemo nazad, izlazimo iz Brašova i... Navigacija. GPS signal je izgubljen. I onda samo išla unazad, znači listu unazad. I samo sam išla unazad i onda dobro, bilo nam je lakše zato što nam je manje više bilo poznato. Ali ono je bilo, znači, ja... Presmešno je bilo, znači, stvarno, toliko smo se smijeli. Toliko je bilo smiješno, znači, više, znači, ono kad više nemate, mislim, kao onaj film, znači, Eurotrip. Ne, meni to bilo, bukvalno sam se osjećao kao film maratonci. Ne maratonci, nego... Krstići sin. Zato što išli smo tako nekim putevima i bukvalno smo stali da jedemo, da pravimo sendviče, to nikad neće zaboraviti, imali smo super seze sendviče, baš su bili dobri, onako prilično dobri sendviči. Stajemo da jedemo i pored nas prolazi sahrana. Znači, ali bukvalno, ako se sećate tog dela iz filma, gde gađaju konja koji bukvalno, znači, takve kuće, tako, znači... Sve se u tom fazonu. I, sve. Znači, bukvalno kao Eurotrip, znači, ono tipa Ukrajina... Nema šta nam se nije uspodešavalo. 900 km u jednom pravcu, kad su čuli, kad smo se vraćali, pitali su nas odakle dolazimo, mi smo rekli iz Brašova, i oni bili u fazonu kao, ljudi, ovi dolaze iz Brašova, kao, ovi su odlepi. Stvarno, 900 km u jednom pravcu, zbog toga otići u Brašovi, jama. Ali, mislim, je fenomenalno. Jeste, bilo jako dobro. Prelepo i... Ok, stigli smo do kraja grebanja mape. Sada ćemo vam dati 5 predloga za palje jesenovanje, za neko odnosno jesenovanje, možda i zimanje. Možda čak i zimsko neko putovanje, znači, pošto generalno Evropa nema toliko snega do kraja decembra, znači možete da posetite neki božićni vašar u ovim mestima, pošto je, mislim, to fenomenalno. Ono što svi pitaju za božićne vašare, to je do kad traju, dakle oni traju do 24. decembra. Vi kada... Dokad i vlogmas. Znači, do 24. decembra traju ti svi vašari. Znači, vi ako idete negde za novu godinu i ne poklapate se sa 24. decembra, vi nećete vidjeti ništa. Znači, to ostane ponekad tezgica, uglavnom sa hranom i to je to. Da. Dakle, ako hoćete pravi neki božićni vašar, onda gledajte, znači, to negde sredina decembra. Već, mislim, advent, mi smo na adventu bili prošle godine, baš početak decembra, bavim se 1. i 2. decembar i već bilo zahuhtano. Evo to prvi predlog. Da, eto prvi Zagreb. Predlog kao Zagreb, nama je bilo prelepo. Prelepo, da, baš je. Bili smo u hotelu Dubrovnik Zagreb, koji je prelep, imate jako lep pogled na ceo adventa, znači možete da vidite sve te svetiljke, jelku, znači... I tako da nabirate u stvari gde ćete dodati. Upravo to. Sa prozorom. Da, bukvalno, znači, ja mislim da nikad nismo imali neko lepše novogodišnje putovanje, iako je to bio tek početak decembra, ali toliko tog duha ima u cijeloj toj priči, da mislim da je broj jedan, definitivno Zagreb. Ajmo onda, u tom duhu nastavljamo Kolmar. Da. Kolmar kao odlična ideja isto za u vreme praznika, znači nešto što ono, ako ne volite praznik iz bilo kog razloga, tamo kad odete, znači... Da, mi smo bili tamo 13. novembra i već je sve bilo. Okićeno. Znači, parkovi su bili puni veštačkog snega zato što nije bilo snega i ne znam, mislim, tad se desio onaj napad na Francusku, to jest na Pariz, ali oni su toliko puni tog duha, oni su ređali one... Sve se dešavalo, nastavilo da se dešava. Nastavilo se normalno i to je baš onako prelepo. Treće, ja bih rekao Slovenija Terme. Ljudi, Slovenija Terme, tu ne možete da pogrešite, Terme Olimija, Laško... Bilo koje Terme u Sloveniji, jer... Zreče. Da, Zreče, zato što stvarno Slovenci znaju da naprave, znaju, možda najbolje znaju šta je wellness i spa. Tačno.
jako dobri spa centri, znači šta god odaberete, nije to toliko daleko, može da se ode i autom, tako da eto, od mene toliko, znači... U ovom periodu najbolja da. Vina, znači oni sada su prošli taj period krštenja vina i sad su definitivno najbolja vina i ikad najbolja vina smo pili u Sloveniji. To su vina od kojih ne boli glava. Znači, to vam je za pravi onaj gušt. I dobra, jako dobra hrana, jako, jako dobra organizacija, znači bukvalno gde god da se uputite, sve čisto, sve prelepo, onako bukvalno kao da ste u nekoj austrijskoj bajci, jer oni imaju te predele, i onda ste u fazonu, ste realno da su pokosili ovo drvo ovako ravno, da, da. Drvo ovaj brdo ovako ravno, znači prelepo. Kad smo kod Austrije, možda Hallstatt. Hallstatt. Kao još jedno od jako lepih putovanja kad smo, mi smo išli ovaj, pa ovako nešto, jesen. U ovo vreme, možda malo kasnije, ali šta je poenta? Poenta je što kad smo mislili u Hallstatt krene da pada sneg. Znači, prema, jako je bilo lepo. Baš nam je bilo. To je ono, ako volite fotografiju, ako volite, znači to gdje god da stanete ljudi, tako može da se urede dobre slike, toliko je sve nestvarno. Pogledajte na Instagramu malo pod hashtagom ovaj, Hallstatt. Da, pa mislim da nema osobe koje ne znam, ostavit ćeš ti tu naše fotografije. Da, stavit ćemo, da vidite. I znači nekoliko ljudi nas je pitalo gdje smo našli takav fototapet. Znači, da, da, da. Da, to je bilo ono kao, gdje ste našli taj tapet. Znači, mi pa znamo kakav tapet, znači kako smo putovali do tog tapeta. A mi borba sa Kinezima, ono koliko ljudi je u kadar ludilo, ali opet stvarno imamo jako dobre slike. I posljednje. Poslednje, šta bismo mogli poslednje da izdvojimo, Sarajevo, ljudi, Sarajevo. Znači, ako ste ljubitelji hrane, ako ste ljubitelji dobrog društva, baš čaršija, Sarajevo, mislim da, ako nikad niste bili u Sarajevo, definitivno je sad pravo vrijeme da odete, pre nego što krenu snegovi, ako se zadesite kad su snegovi, onda pravac Jahorina, imate sasvim, sasvim lepa skijališta, koliko sam ja upoznata, oni su konstantno nadograđuju, mi smo bili jedne godine na otvaranju zimske sezone, oni su tad već krenuli ovaj da prave te staze za početnike i sve to, pretpostavljam da su sad napravili još bolje, tako da... Ja se samo nadam da će biti bolji put od Beograda do Sarajeva, ja se nadam da će biti bolji put, jer stvarno je loš i mi smo zbog puta nekoliko puta kasnili na neke bitne događaje, snimanje i to, tako da ja se nadam da će to rešiti, ali definitivno... Ali sve zaboravite, ja ne znam, i dva dana kad ste tamo, vi kad dođe, kad stignete tamo, vama to sve kao, prošlo, nema veze, uvek volimo da odemo, stvarno uvek volimo da odemo. Jako, jako lep grad i jako... Jako ljubazni ljudi, normalno, i cijela ta atmosfera je... Da, definitivno, baš je super. Top, top, top. I za kraj bih ja dodala, naravno, Istanbul, koliko god. To je 600, rekli smo 5, ali evo gratis. Pa dobro, ali Istanbul vam je neki miks, eto, Evrope i Azije. Ako već sad hoćete nešto da vidite nešto malo više, a opet da nije samo Evropa, mislim nije mnogo daleko. Nije mnogo daleko, mislim, pristojne su cene, hrana je ludilo. Shopping vam je ludilo, Turkish Airlines ima normalne kofere gdje vi možete da uz kartu normalno dobijete kofer gdje možete spakati sve što kupite tamo. Ne dobijete kofer od Turkiša. Ne dobijete kofer, znači, ne dobijete kofer. Dobijete mogućnost da ponesete kofer vaš normalnoj veličini gdje možete... Razumijete što hoću da kažem. Ja sam to razumio. Ali traži ljudi kofer od Turkiša. Rekli mi. Znači, dobijete tu veličinu kofera i stvarno za shopping mi preporučujemo da se ide sezonski. 30 kg možete lagano da spakujete, znači... Mi smo stigli do kraja videa i ja moram da kažem jednu stvar. Često nam pišete kako upadamo u reč jedno drugom, mi inače tako pričamo i mi ove videe ne doživljavamo kao mi sad sedamo i pričamo vesti i svako zna šta će da priča, nego pričaš ono što ti pada na pamet i to bude onako neko prirodno, native, mi se ispričamo jer dugo nismo. I to je to, znači o tome se radi. Mi inače tako funkcionišemo, tako da otprilike možete zamisliti kako je non stop. Ali, ali inače, ja da ne upadnem njemu u reč, ja nikad ne bi došlo do reči, jer on svako ko nas upoznao u fazonu realno da ove priče više. Da ove priče, i to je jedna stvar. A druga stvar, da ja njoj ne upadam u reč, vi biste tražili od Turkiša kofere. E da, zato što ja malo pričam s palamozgom. Ok, ljudi, hvala što ste gledali ovaj video.
Konačno smo se, da vam se svidio kvalitet kako sve ovo izgleda. Nisam iskreno mnogo čačko stigao da čačkam kameru, sad se svašta nešto dešava i moramo malo da požurimo i o tome ćemo pričati šta se to sve dešava. Čeka nas renoviranje stonikih čuda, o tom potom snimat ćemo šta se to sve dešava, ali nisam stigao da ispodešavam kameru najbolje, naravno radit ću na tome, ovo je, mislim da je sasvim dovoljno i sasvim dobro za početak, stigla nova igračka, učimo, slikamo, snimamo. Pozadina će nam biti bolje, ovo je sad deo sa posljednje fotografije na Instagramu, zato što kao i da ne bude samo čist zid. Da, svašta smo nešto smislili, tu će se neke stvari isto menjati, ali o tom potom. Da, definitivno, čućete šta smo to novo planirali, definitivno je da... Plan je da se fokusiramo malo više na YouTube, da vam izbacujemo malo više videa i da vam budemo malo više od koristi na YouTube-u, a Instagram ostaje kao nešto naša kreativna strana. Koju morate da vidite i mi se na Instagramu zovemo ovako. Da. Obavezno na Instagram. Ove, ljudi, hvala što ste gledali ovaj video, obavezno ga lajkujte, kliknite subscribe ako već niste, nama to mnogo znači, za vas je to samo jedan klik, tako da vidimo se u novom videu, kuća traži malo pažnje, moramo da mu se posvetimo, mi se vidimo. Ili u novom videu, ili na novoj destinaciji. Ko zna. Ćao! Ćao!